moram te pitati, Gabriela, da li ti planiraš da snimiš pesmu na bugarskom jeziku u skorijoj budućnosti? Očekuje se to od tebe? Očekuje se i to lično ja očekujem od sebe, jer sam to onako već duže vreme razvukla. Pravo da ti kažem, čekam da ova korona prestane, jer imam dva projekta koji su pri kraju. Završavamo ih, ali svakako imam u planu da snimim nešto. Mada bih volela da to bude sa nekim njihovim izvođačem. Jesi li pregovarala već nešto ili? Pa imam nešto u planu, ali ne znam da li je dobra ideja i da li će biti zanimljivo. Možda je trebao da se iskoristi moment nakon filma sa Kamelijom i sigurna sam da bi ona i pristala i svi oni stvarno vole da dođu ovde. Oni prosto nemaju ovde neku prođu kao što naši pevači imaju gore. Neuporedivo je, stvarno da, neuporedivo. I nekako im je Srbija uvek bila nedostižna što se toga tiče, ali u nekom drugom pravcu ću ići, ali svakako bi bilo lepo da počastim publiku sa nekom pesmom na bugarskom.